S početkom školske godine nameću se pitanja koja ishrana najbolje prati potrebe školaraca i koje greške treba izbeći. Ishrana treba da bude izbalansirana i sastavljena od 5 obroka. Najlepše je znači da se iz porodice taj obrok užina ponese, međutim, nekada zbog obaveza roditelja, zbog radnog vremena je to malo nemoguće, ali svakako potrebno je znači da dete na vreme doručkuje, to je znači pre polaska u školu, da ima u vreme tih velikih odmora jednu užinu, bilo voćnu ili laganiji obrok, i da uvek u sebe ima i adekvatnu količinu tečnosti, odnosno vodice ili nekog napitka, znači limunadice ili šumećeg vitamina C, nešto od toga da bi se moglo da osveži, još uvijek su vrućine, da budu adekvatno obučeni. Jesu jutra nešto svežije u Nišu nekoliko zadnjih dana, ali sve do kraja ove nedelje se očekuje da to u toku dana budu visoke temperature, tako da to bude slojevito. Zbog već formiranih loših navika, đaci na velikim odmorima neretko kupuju slatkiše i grickalice u najbližim prodavnicama. Primera radi, ova vrsta objekata u Velikoj Britaniji već nekoliko godina proterana je sa područja u blizini tamošnjih škola. Zato zdravu užinu treba poneti od kuće. Po meni, sveže voće je nešto što je korisnije, ukusnije, mnogo, znači, bitnije je da unesu, znači, sveže voće umesto tih slatkiša, ali ne može im se osporiti da poneki sladoled sebi priušte, da bi se osvežili i zasladili, ali opet u skladu sa onim potrebama i mogućnostima i svojim eventualno hroničnim bolestima. Redovni obroci, a pre svega doručak, daju telu hranljive materije, povećavaju pažnju deteta, daju mu energiju za aktivnosti koje ga očekuju i čine da se njegova telesna masa održi na odgovarajućem nivou.